Denise, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako mi se javljamo sada iz dvorišta Pirotske gimnazije. Pirotski gimnazijalci ređaju uspehe i na kraju školske godine. Nemanja Krstić, učenik drugog razreda Pirotske gimnazije, ponovo je briljirao, osvojio je prvo mesto na olimpijadi Filmić za film Doba korone. Nemanja je moj sagovornik ovog jutra. Dobro jutro, Nemanja, i hvala na vremenu. Hvala vama, dobro jutro vama i svim gledalcima televizije Pirot. Kako je tekla sama prijava za ovo takmičenje i da čujemo film Doba korone? Svesni smo toga da više od godinu dana i mi u vestima počinjemo informacijama o koroni, svi pričaju o koroni, na koji način si ti pokušao da svim svojim sugrađanima, profesorima, vršnjacima približiš ovo Doba korone? Ovo je takmičenje koje organizuju Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i Centar za primjenu i razvoj nauke, tehnologije i informatike u srednjim školama. Ovo je pre svega takmičenje iz informatike u oblasti multimedije i na samu završnu ceremoniju filmova stiglo je više od 200 radova, među kojima je nagrađeno njih 6, 3 u kategoriji osnovnih škola i 3 u kategoriji srednjih škola. S obzirom na to da živimo u pandemijskom trenutku i da smo svedoci koliko je pandemija promenila naše živote, ali i živote čitavog čovečanstva, simbiozom aspirativnog i konspirativnog narativa pokušao sam da približim pandemiju gomilajući izražajna narativna sredstva, počevši od marginalizacije samog čovečanstva, stigmatizacije psihijatrijskih pacijenata, sve do respiratora, maski, liminalnog sveta i rezigniranog trenutka u istoriji Morija. Koliko je vremena trebalo da snimiš ovaj film, čime si snimao i evo malo pre u neformalnom razgovoru čuli smo da si nam možda budući kolega s obzirom na to da si sam snimao, montirao, radio scenarijo i sve ono što je bilo potrebno da ovaj film ugleda svetlost dana i da osvoji prvo mesto? Veliki američki cineasta Francis Ford Coppola rekao je da suštinu filma čini montaža i da je to ono što bi trebalo da budu izvanredni snimci i protagonista tokom emocionalnih trenutaka, pokretnih slika, sastavljenih u neku vrstu alhemije. I ja sam se potrudio da tu alhemiju prenesem na veliko platno i bilo je potrebno više od 4 meseci da se sve animacije uklope, da se izmontiraju. Film je snimljen telefonom, jednim selfie štapom. Ko sve učestvuje u filmu, mi ćemo imati priliku da vidimo ovaj film, koliko traje i kakva je bila tvoja zamisao kada si počinjao da radiš ovaj film? Protagonista filma je moja malenkost, dok antagonistu u filmu igra Ivana Pančić, a animacije, kao što sam rekao, su suština filma i one prikazuju jednu amplitudnu simbiozu svih narativa koje sam pokušao da rekreiram kod jednu asimptotu duhovnosti. Tvoj mentor je profesorka Irena Vidanović, kakva je saradnja sa njom, da li je ona dala neki tračak da se prijaviš upravo na ovo takmičenje i na koji način ona stimuliše, da kažemo, same učenike da se evo bore za neke od nagrada i da kasnije možda i profilišu sebe? Ona je na početku godine spomenula da postoji takmičenje u oblasti filma, odnosno informatike u oblasti multimedije i pomogla mi je na sve načine da nabavim celokupnu dokumentaciju, da prijavimo film oko potrebnih animacija u filmu. I Nemanja, evo da pitam samo i to, da li ti je časopis koji si izdao Immunity pomogao u realizaciji ovog filma? Ti si kompletan autor i ovog časopisa koji je izdala Pirotska gimnazija. Naravno da jeste. Ovaj film je direktan nastavak jednoipočasovnog filma Vreme korone, koji je poslat na još jedan filmski konkurs, čije ćemo rezultate znati u septembru mesecu i zato on ne može biti objavljen na YouTube platformi, ali ovaj film će biti objavljen, nadam se, u junu mesecu. Sam časopis Immunity, gde sam razgovarao sa najeminentnijim članovima kriznog štaba, je dosta pomogao da ostvarim i kontakte koji su mi pomogli da u filmu imam takođe sagovornike iz kriznog štaba. Hvala najlepše na ovom razgovoru, puno sreće i još puno nagrada. Hvala vam.
Poštovani gledalci, čuli ste Nemanju Krstića, njegov mentor je profesorka Irena Vidanović. Da čujemo kako to profesori rade sa učenicima koji su talentovani, na koji način ih usmeravaju. Nije samo da im predlože da se prijave za konkurs, potreban je veliki rad, veliki trud i neki dodatni čas. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala vam. Kako ste radili sa Nemanjom? On je učenik tek drugog razreda, a već ređa nagrade. Na koji način ih usmeravate? Pa ja pre svega da kažem da u našoj školi se jako puno vodi računa o talentovanim učenicima iz svih oblasti, pa iz informatike isto tako. Nemanja od prvog razreda pokazao izuzetno interesovanje za animaciju, za film, za multimediju uopšte. I na meni je bilo samo da eto, njemu dam neku ideju što se tiče filmića, to je smotra na kojoj smo mi učestvovali pre nekoliko godina sa zapaženim filmom tadašnje generacije učenika, pa jedno vreme nije bilo tako zainteresovanih učenika da se time bave. Kad je Nemanja došao u školu, onda smo videli da postoji njegov velika želja pre svega da se time bavi, da pokaže ono što zna, da se iskaže. Znači, on stalno prati te konkurse i prijavljuje se sve u školi što treba da se naprave neke animacije za promociju škole i to filmovi, kratki filmovi, sve to Nemanja radio i njegov časopis i sve. I kad je stigao poziv za filmić, ja sam mu predložila da učestvujem, on je to prihvatio i stvarno se potrudio. Film, kad vidite, to je stvarno profesionalni film po meni. Animacije i sve što je u filmu moralo je da bude originalno, ne sme da bude nešto preuzeto iz nekog drugog izvora, i Nemanja to sve odradio stvarno profesionalno. Ja kad sam prvi put videla film, rekao sam: Nemanja, ja sam se sad tek uplašila što se tiče korone. Znači, one animacije, čini mi se, lepše nisam videla, a viđamo ih svaki dan. Profesorka, koliko se ono što trenutno Nemanja radi i, da kažemo, neki talentovaniji učenici, jel tako, da ne degradiramo one možda koji idu samo u skladu sa planom i programom, koliko se upravo taj vaš plan i program razlikuje od one prakse, od onoga što talentovani učenici žele da ostvare i gde iskazuju veće interesovanje? Animacija nije u planu i programu informatike, ali ipak radite i na tome. Da, to sve što je on primenio, konkretno što se tiče multimedije i animacije, to sada nije u planu i programu za redovne učenike, mislim za matematički i jezički smer, i uglavnom sve što su neki takmičarski sadržaji. Pre svega, mislim da je najbitnija ta njihova motivacija da nešto urade van škole, da urade više, da saznaju nešto više, a mi smo tu samo da ih usmerimo u pravom smeru, da iskažu to što imaju u sebi i čime žele da se bave, što je jako bitno i za kasnije. Mislim da je to nešto što oni sada nekako pronalaze sebe u ovom uzrastu, i to je ono što će ih odrediti dalje čime žele da se bave u životu. Evo, za kraj da čujemo prvo mesto, da li ima neke konkretne nagrade, osim same promocije filma i svega onoga, ovo je veliko priznanje za ceo grad. Jeste, bit će nagrada, pošto ta završna manifestacija je obično u Novom Sadu do sada bila. Sada, zbog situacije, to samo bilo online uključenje u petak. I obećali su nagrade. Šta će biti konkretno, ne znamo, ali mislim da će biti lepe nagrade. Hvala vam puno na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem radu. Hvala. Poštovani gledalci, čuli ste lepe vesti iz Pirotske gimnazije. Očekujemo da i mi vidimo ovaj film koji je učenik drugog razreda Nemanja Krstić uradio, film Doba korone, iz ugla jednog srednjoškolca. Verujemo da će nas sve ostaviti bez daha, kao sve profesore, učenike gimnazije, ali i Nemanjine vršnjake.